Veliki pozdrav svima, dobar dan i dobrodošli u to video servisa čišćenje Xbox. E sada, ja se izvinjam što to nisam čistio isti dan, onaj kad sam stavio videoklip prvog dela o čišćenje Xbox konzole, pošto posla su vatelja slave i tada i tu malo i slava mi je bila, pa zbog obaveza nisam snimio drugi deo klipova. E sada, ovaj drugi deo klipova koji ću danas snimati čišćenje, znači konzole Xbox 360. Znači, iskreno vam da vi kažem da će baš dobro sam se namučio otvaranje konzole, znači dobro, ajde onaj deo što je sa šrafove, to ono nije ono, baš ono, to baš ide lako, ali namučio sam se onaj deo sa plastiku, pošto znate, ono, prvi ima ona plastika da se otvore, to baš ono utisnuto, znači malo sam se tu namučio na pola sata, ali uspio sam u to, otvorio sam polako, znate, ono, polako sve se ono radi, da ne bi došlo do jako cima i da ne dođe do pomivanja plastike, jer ako se pomivi plastika, posle treba to da se lepi i tada. E sad, kao što možete vidjeti, ja sam već otvorio, znači ovaj deo sa elektronike, znači ovde je dole matična ploča, ovde je deo sa napajanje, ovde stoje ovaj CD za učitavanje igre, ovde ovaj deo za SATA hard disk 2.5 inča. Kao što možete vidjeti, znači, ja kad sam otvorio, znači, ima šta da vidim, znači, prašina koliko hoćete, znači, evo, kao što možete vidjeti, sami kuler, a prašina ima koliko hoće. Tako da, i kad otvorim dole kuler, treba da vidim procesor na same Xbox, možda najvjerojatnije pasta je tamo prosušila, morat će i druga pasta da se stavi. Znači, i kućište isto tako prljao, znači, ovo ću morat ću sve kompletno nadvoje sve da izvadim, da bi mogao kućište da učistim i napajanje da očistim i da ga sredim, znači ono, bukvalno da nema ni troška, ono, prašine. Ja ću to očistiti na kompresorom, zato što, kao znate, ono što sam pravio video pre neki dan, što mi je stigo ne kompresora Grina iz italijanske kompanije, ja ću to izduvavati na kompresor, znači ventilator, matična ploča, malo izduvati na kompresor, znači sve to očistiti dobro, perfektno, znači i plastike treba sve da se operu, dobro da se srede. I kad budem očistio, kad budem sredio, ja ću snimiti ponovo još jedan klip i zatvaramo situaciju i posle na kraju, znači pošto ja treba uzeti HDMI ovih dana, pošto ovaj moj HDMI stavi se polomio na jedan deo, kad budem uzeo HDMI, preključavamo na televizor i isprobavamo znači kako radi, kako sve to funkcioniše. Nadam se sad neće dolazi do pregrevavanja, znači kad se sad očisti, kad se srede, znači bit će to sve okej, tako da, eto, to je to. I ništa, mi se vidimo u drugi deo videa, kada ja ću snimiti još jedan deo videa, kad budem očistio to sa kompresorom, kad sredim tu matiču, sve to, znači ja ću vi pustiti i možda ću demonstrirati, uključit ću CD, čisto onako da vidimo kako to funkcioniše i tako. Veliki pozdrav svima i vidimo se u drugom klipu.